Može od vas. Da li ste nekada bili u prilici... Crna Goro, slušajte me Crna Goro. Da li ste nekada bili u prilici da dobijete bakšiš veći od 10.000 eura? A kako? U kom smislu? Ja ne odmah, u kojem god smislu nisam. Čekaj ovako, čekaj kasa, tako I je. dobiješ Da bude bakšiš. kao samo moje, da ja nosim to kući, Tako je. ili da dobijem u ruke, ali da dam nekom drugom. Ne, tvoj bakšiš. Da li si ti dobila bakšiš veći od 10.000 eura? Jesi li dobila bar 10.000 eura? To jesam. A veći od 10.000 A eura? prelazim ja majku pjevače, nema veze što ne umijem, vjeruj mi. Znači ću se. E sad ako mi dođe poreza. Zorana, Ne, da bakšiš. Vato pričaj sam. Kolji, koliko? Koliki je najveći bakšiš koji si dobila? Pa tu oko 10 sam dobila, ali generalno preko 10 ne. Zato što sve što ide Eva Kada je lastik. zajedno deli veće, se, to mora da se... Pa ne deli se, nego generalno ili ide... se vraća. Ili ide muzičarima ili ide domaćinu koji Pa da, pravi vraća veselje. se, To da. je Pa sve... To su... Da. Dobro su to teme. Pevač ne uzima to, da, postoje i takve varijante.